Ce? Шумовизия! Какъв невероватен спектакъл, дружество! Цела шума прича о томе! Птичице су цвркутале, лишће је шушкало, цвеће се њихало, биле су треперале, а пчеле зујале. Шта се то догађало? Неки наступ? Па, дружство, у чаробној шуми се одржавала шумовизија! То је такмичење у певању, плесању и другим сценским вештинама. Много шумских становника се пријавило у нади да ће да освоје велику награду – трофеј од најфинијег пчелињег сађа. Направиле су га шумске пчеле. 1, 2, 1, 1, ohoho, ostalo nam je još samo 2 sata do svečanog početka šumovizije, ali nismo još spremni. Kako da budem dobar voditelj ako mi mikrofon ne radi kako treba? Svoje tačke spremili su razni šumski stanovnici. Cing, cong, cing, cong, cing. Dođite na naše šumske jagode. Zubara, dubara, pauk me mori. U zeku slatkog sada se pretvori. Ja sam lopta, ja sam đule, ja sam ogroman kamen koji ruši sve pred sobom. Sočno sače. Dare! Taj trofej nije za jelo! Uf, dare, dare! A zašto nije? Ja hoću da jedem trofej. Medeno sočno sače. Dare, trofej dobija pobednik takmičenja, dare! Pobednik? Znači moram da pobedim, da pojedem sve. Da ti nije palo na pamet. Dobro, smirit ću se. Nakon što su svi došli, cela bina je postala osvetljena. A doktor Rodovski je najavio početak prve ikad šumovizije! Ne, kakva šteta. Hej, šta će ova kora od banane na sred scene? Cin-cun! Cin-cin-cun! Jel se meni čini ili se to neko sprema da uništi i prvo takmičenje na prevaru? 100% je neko takmičara. Ovo nije nikakva slučajnost. Da. I ja se slažem. Hajde, Bobby, hajde da istražimo šta se događa. I zaista istina, neko je podmetnuo zamkice drugim takmičarima. Zajedno sa Zazi i Zinom otišli su iza scene da istraže situaciju. Gde si? Paučiću! Gde si? Hej, Fi, šta se desilo? Neko mi je ukrao mog pauka Piku! Kako li ću sada da nastupam? Znači, moramo da nađemo ovog bezobraznika i rešimo sve. Hajde, Bibi! Moramo. Hajde, Bobby. Hajde, Zazi. Hajde, Zina. Joj, koliko je žilamo. Dare, šta to radiš? Zašto grizeš žice na mojoj gitari? Ne, ništa nisam radio. Ništa. Nemoj da lažeš, video sam te. Nisam ja. Ne. Nisam ja. Ne. Aha, kako da ne? Bolje priznaj da si pogrešio i možda ti oprostim.
Nije, ne. Stvarno ćeš da mi oprostiš? Stvarno? Stvarno. Samo nam reci zašto si smetao drugim takmičarima. Mnogo volim da jedem saće. A i da pobedim, pa da dobijem trofej. Of, Bobby. Pa mi zaboravljamo da je Dare i dalje mali. Pa on je... on je beba dinosaurus. Da. Znam, Bibi, ali moramo da ga ubedimo da se svakome izvini. To je fair, zar ne? Tako je. To jeste fair. A tako se i dogodilo. Dare je izašao na binu i izvinio se svim takmičarima. Nije, izvinite, šumski drugari. Ja nisam hteo, ali mi se jelo sočno saće. I... o, izvinite. Nakon toga vratio je pauk Peku Filimeni, očistio je paučinu koja se zbog njega nahvatala po šumi i bacio koru od banane u đubre. I onda su svi takmičari neometano izveli svoje tačke. A na kraju nastupili su Bibi i Bobby. Hajde budi drugar, kada treba ti pomoć, ti veruj tad u nas. Na ovoj prvoj šumoviziji svi su se dogovorili da niko ne dobija trofej. On će ostati u centru čarobne šume, ispod velikog hrasta, kao podsjetnik koliko je važno drugarstvo. A Dare je naučio... Sočno saće. Nja, hoću da klopam sočno saće. Nja, Bibi Bobi, pomoć! Doviđenja, društvo! Družimo se uskoro uz novu priču!